Ne diraj moju ljubav, ne diraj moju ljubav, dovoljno je suza bilo u životu mom. Kad bi me rane liči, ne mirim se sa tim. Znaj da samo ona može moju sreću vratiti. Znaj da samo ona može moju sreću vratiti. Ko je ona? Davor Adolfi u našoj družbi, zanima me ko je ona. Koliko su one, ali jedna je samo doma. Uvijek je jedna. Pravijo ti veliki šarmer, dalmatinski, latino, vse živo. Kaj ti je v bistvu najbolj všeč, kaj ti ni najbolj všeč od tvojih nazivov? Ma šarmer ti ja nisam. Ja sam običan tip, samo volim ljude, to ti. A sad negdje tu i tamo ispadne koji šarmajt. Znaš, kad pričaš vice, automatski si šarmantan, to je svako šarmantan, ali kad ne priše vice, onda nije lako biti šarmantan. Aha, spravi, če ne govoriš vicev, nisi šarmantan spao. Pa mislim, ovisi, stvar je genetskog koda, znaš. Šarmantnost dobiš od ozgora, znaš, toga ne možeš napraviti, kupiti. Torej šarmantnost dobiš od zgori, malo bomo prevajala, ker vsi ne razumejo hrvaško, večina, vsi ne. Samo prevod. Danes bomo naredili kot en tak lep opus tvojih pesmi, ampak skoncentrirala se bomo na tisto, kar je trenutno aktualno. In sicer, ampak ne bova čisto pri aktualnosti začela, najprej nekaj malo starejše, kar je vsem všeč. Recimo je tvoja pesem, za katero bi rekel, da je vsem. Ajmo, ona je jedna, da života ima dva. A to ti je malo teško, znaš, to samo u pjesmi imaš da života ima dva. Nažalost, to je bilo super da imamo i u privatnim životima, ali slomile me tvoje riječi noćas, zabole se u srce kamen, pognute glave, tiho si prošaptala, sinoć sam s drugim zgrešila. Da života ima dva, ja bi oba tebi dao. Za još jednu noć tvojih dodira. Da života ima dva, ja bi oba tebi dao. Moja jedina. Slovencem je zelo blizu slovenska verzija, Če življenje ne Če življenja, pa to sam napravio, to mi je famozno ispalo. Dobro je da se čuje naglasak malo na dalmatinski. Ha gledaj, 27 godina sam u Sloveniji, sve razumijem, oči dravogradski, celski, notranski naglasak, odmah snimim Gorence i ovo sve mi je jasno, ali znaš koliko je, ja kad pričam to mi tragično izgleda, znaš, onda bolje da pjevam na slovenskom jeziku, ali sve razumijem. Dobro, na glase razume slovenske, ampak... Najteže mi bio, ne bi vjerovala, svi ljudi vele prekmurski, ali dravogradski kad sam čuo, morao sam dobro uho staviti, da malo onako poslušam šta je. Nisi razumio? Pa razumio sam, ali malo negdje mi skrate, znaš, to kod mene na Braču imaš mjesto 20 km dalje, dobro, znaš, brzo pričaju i nešto skraćuju riječi. Torej vse razumeš, ne, sve razumiješ, ali na kraju kad zbrojiš, ništa ti nije jasno. Davno sidro bacija, za te sam još uvijek dite, lipi zavičaju moj, dok me gribi božarja, zauvijek ostati ću tvoj, sad sve stane u riječi, i sve suze i sasvi, dok me gribi tvoja ja, lipi zavičaju moj.
Aktualne stvari so pač aktualne, snimaš nov album. Ja, lagano. Počasi, se za Dalmatinca zagreni, temu rečemo. Pa to ne moram, sve kaj je počasi uvijek je Dalmatinac, jedne bi. Ne bi bilo loše na Crnogorce i oni su počasni. Ampak imam rajše Dalmatince. Pa dobro, Crnogorce nimaš. Bliži smo vam po pjesmi. To je volite klapski, to je više glasista, ali imate u Sloveniji 4 glasi, jedan lijepa polifonija i tako. Malo sam zagrebao po vašem folkloru i ovo, pa vidim 4 glasi, recimo, moj prvi duet je, što mi je veliki kompliment, bio sa New Swing Quartet i Otom Pesnerom i Kozlevčanom i njegovom ekipom i ako me gledaju, pozdravljam ih od srca jer sam stvarno uživo s njima i tako je iznenadili sve, došli su u Zagreb na jedan moj koncert i onda smo otišli jednu konobu, jeli smo stare dalmatinske recepture koje danas tu i tamo možeš naći. Tako da super, tako da po njima znam kako je lijepo pjevati, tako da i znam mnogih ovih narodnih kako ljudi slažu lijepo troglas, četvoroglas. Torej, prvi duet z Davorjem Rodolfija je bil z New Swing Kvartetom, s kar smo zelo veseli. In zanimiva zgodbica, ko so prišli v Zagreb, konova, normalno. In zaradi njih pač poznaš troglasje, štirglasje. Ko smo ravno pri duetih, ko smo ravno pri klapah, Klapa Maslina, je meni zanimiv duet. Klapa Maslina imam Božja arija. To je tako jedna zavičajna pjesma. Prvenstveno zbog toga što kako ja živim pola godine u Zagrebu, pa onda malo selim dole i tako, i uvijek ti fali malo, znaš, uvijek ti fali to djetinjstvo, fali ti te neki mirisi, tih 6 mjeseci kad sam gore, onda malo me, znaš, uvijek mi mala neka nostalgija, melankolija i tako. I onda ja moj prijatelj napisao pjesmu, još to ukratko, ma nema tu puno filozofije. Ne reći ti još jednu stvar, svako jutro u Splitu u 5 uri se vrti na Radio Dalmacija. Što mi je jedan veliki kompliment, jer u pjesmi ti ima ja živim, tamo di sam, blizu zvizda, di buriše kundaje, stara maslina. Di buriše kundaje, stara maslina, to ti kad ti pjeva drugi glas kroz maslinu. Znaš, kad tuče bura, onda ti kroz krošnju ide drugi glas, znaš. A ide ti zate san još uvijek dite, lipi zavičaju moj, dok me kripi Božarija, zauvijek ostati ću tvoj, sad sve stane u dvirići i sve suze i sav smih, dok me kripi tvoja arija, lipi zavičaju moj. Tako je da to ti Klapa Maslina, to smo već nagrade dobili. Torej, če bo se v 5 zjutraj v Splitu, bo se slišali Božjo arijo na radiju. To mi ove sve klape dole u Dalmaciji. Ajme Radolfiju, ili ove u 5 uri, vala, ja živim di nas budi Zdravo Marija. Naša Zdravo Marija je kad tuče na Kampanilu je u 5 uri. To je to, 5 zjutraj, direktno. Tekst ima neku moć, ima neku poruku. Omenil si nagrade, veliko nagrad ste dobili za Božjo arijo, skupaj s Maslinom. Dobil si veliko nagrad v življenju, kaj ti sploh nagrade pomenijo v glasbi? Znaš šta? Ali so bolj koncerti tisti? Sad je neko rekao kaj je dobio na Edwards, Music Edwards je dobio isto. Gled, nagrada je lijepa, draga ti u momentu, ali te uvijek ti čini ljudi i recimo moj najbolji prijatelj je publika, ne? Nema boljih prijatelja. Zato s nekim moraš podijeliti pjesmu. To je osnov svega, ne? A to možeš jedino sa publikom, s ljudima koji će ti zavoliti pjesmu, koji će ti pjevat, koji će ti, eto, na neki način sudjelovati u tom tvom nekom radu životnom i tako. Tako da ti je nagrada draga ti u momentu, ali čim prođe, ne znam, kad prespavaš, nagrada samo ostaje, a život ide dalje, znači, sve to mora biti, mora se uvijek malo truditi. Nagrada je nagrada, tista, ki je super po momentu, ko prespiš ga življenje dalje. Izuzetno poštujem svaku nagradu, priznanje. Nagrada je torej publika. Da, publika ti je, da. To su najbolji prijatelji.
feedback publike, ko recimo daš v novo pesem, tako ko je zdaj pač naš novo pesem, koliko času pride do publike in dobiš tisti feedback? Kakšen je občutek? Da, ima nekih pjesama koje prije uđu u ljude, ima nekih pjesama koje treba vremena. Znači, u principu nema pravila. Nikad neću zaboraviti kad sam imao pjesmu Neka živim kako živim. Nisam ni znao, diskografska kuća je poslana na radio i sve to zajedno i nastupao sam na jednom koncertu. Nisam imao pojma da to ljudi znaju i tako. I kad sam počeo tu pjesmu pjevat, spustio sam se među publiku i tad sam bio jako blizu i još najavim da ću pjevat novu pjesmu, eto, znaš i ovo. Kad sam počeo pjevati, ljudi su je znali od prve do zadnje riječi, refrena i svega, ali nikad neću zaboraviti, nikad u životu nisam vidio koliko su ljudi plakali i čupali kosu ispred mene. Tako da sam doživio tako jednu emotivnu, često put mi je znala s pjesmom Neka živim ostajati, nisam mogao do kraja opet, pogotovo u prvo vrijeme. Torej, Neka živim kako živim je tista pesem, ki je pustila posledice v tvoji duši, tako rekoč na koncertu, ki je v bistvu bil v zelo kratkem času, po tistem, ki je šla pesem na radio, ljudje so jo že znali, so že prepevali. Nisam stvarno znao, to je nevjerojatno šta sam doživio. Čuj, pa ne znam, nekako mi se čini, kod mene nekako, ja volim pjesme ili su brze, zato što volim da slavim život. To sam često put rekao, ili volim tako jednu melankoliju, tugu, te balade koje jednostavno čine dio života, dio dana, dio nečega, nije čovjek uvijek raspoložen. Tako da eto, nekakav baladi mogu onako ispričati bar nešto o životu i o nekim ljubavima. Nismo mi svi sretni, tako da ne mislim mi ljudi da, mi živimo život taj koji nas eto, ja uvijek kažem, poslože ti se karti, ali ti se ne poslože. Ne mora biti za cijeli život, ali recimo za ovu godinu, sljedeću godinu, nema pravila. Te balade so tiste, v katerih si lahko bolj ekspresiven, lahko veš več o življenju, sploh dobrih in slabih stvarih, kot se ti pač karte zložijo, slabe, dobre. Jače emocije, jače. I polako sa njim ja ću kraju poć. Pijem sad, jer tko zna kad me nebo zove, a kroz rajska vrata možda neću proć. Što me pitaš što je bol i tuga što je, kad za tugom samo nova tuga je. A o sreći malo toga mogu reći, kratko traje, tek nam snove daje. Samo na dnu ove čaše ostaje. Neka živim kako živim, ako dušu tako smirim. Dušu što je ljubit znala i za druge sebe dala. A so balade tiste, ki so za dlje časa, ki so bolj večne kot hitrejši ritmi, rutini? Pa ne znam, recimo, meni Bačeve vina su ostale sinonimi, ja ih pjevam samo na feštama, ovako, koji put ih nekim prostorima, jer biram prostore, kad sam u finim prostorima, biram drugi repertoar, kad sam recimo na svojim koncertima, onda imam jedan opus od 3 sata. Kad sam na fešti, onda pijam sve, tako da većinom svoj, kažem. Kad uzmem nečiju pjesmu, onda je želim malo okrenuti na svoj način, da to ima malo neki format Radolfi, ne? Da ne bude onako u originalu, jer nekako da ostane svoj. Ne? Tako da nema ni to pravila. Pravila torej, med hitrimi in počasnimi pismi glasbeni, ki so pa evo meni Bačve vina, to pred 20 i nešto godina, ko se to nada? Ali, gledaj, čiste su slike. Znaš, najljepše kad u pjesmi ima sliku. Znači, kad pišeš tekst, ono direktno i samo vidiš slika na sliku. Znači, slika na sliku je u biti ono što proživljaš. Lakše ti je prepoznat tekst kada vidiš sliku. Na Bačeva vina je tudi
20 let nazaj, sicer, ja, nekaj časa nazaj, zdaj se v bistvu vračaš temu momentu, temu temperamentu, latino, ritmom, to vidimo, slišimo v novem komadu. Pa pjesma zove Neka živim, nije neka živim kako živi, nego je neka se živi. Pa, znaš šta, malo gledam ljude, znaš, svi trče malo i sad, naravno, i ova recesija, ko bi se nadao da bi došla recesija, mislim, kako to tragično zvuči, ali eto, znaš, pre 5 godina je bilo famozno. I onda malo je čudno da u recesiji pišeš tako neku pjesmu. U biti šta sam htio reći kroz refren? Sam htio reći kad živi se, neka se živi. Znači, jedan nam je život, daj ga živi do kraja, punim plućem, koliko možeš. Ne? Kad ljubi se, neka se ljubi. Dakle, htio sam reći, ljubi sa žarom, ljubi nekako do kraja ili ostavi, što bi se rekao. Kad piješ, pa popi, neka ti je dobro i na kraju cijela filozofija, ko to ne zna, taj živio nije. A šta ću mu ja, dakle, treba malo proći kroz život. Znači, nekako, to je neki sukus otprilike. Tako, kroz tu brzu pjesmu nije lako napisati tekst, da te razumiju ljudi, a da je brzo. Zdaj, dobra filozofija je, naj se živi, ko se živi, pač naj se na polno živi, naj se ljubi na polno, naj se pije na polno. I tko to ne zna, taj živio nije, a šta ću mu ja? Tako, se pravi, če želimo biti svesni tega, da živimo, moramo živeti na polno. Zanimivo, da si videospot posnel doma, nisem doma, Mami Chiari. Da, pa znaš, toliko rijetko to kažem da imam tako jedan kafe u Zagrebu, gdje se to, Bože moj, skupljaju i pjevači, i glumci, i tako moji dragi prijatelji, sportaši, svega tu ima, ne. Jedno što ga ja ne vodim, vodi moja starija čer, papirologija, ali dobro, to je jedna poslovna zona, pa nije ono lokal da moraš nešto sjediti i tako. Uglavnom je lijepo, imam ovako jednu dušicu, ono ja dođem s vremena na vrijeme, kad se ovako skupimo, i tako, ništa posebno. Važno da je ugodno, lijepo, čisto, dobri su ljudi, oko tebe je dobra energija, domaći. Kad sam rekla, da je posnel v domačem okolju, doma videospot, to pomeni v Mami Chiari v Zagrebu o svojem lokalu, ki ga vodi starejša hčerka. In tam je vedno polno zanimivih gostov, prijateljev tvojih, Oliver Gimoni in tako dalje. In se zna zgoditi, da če bo se slučajno kje v Zagrebu, da se cela fešta naredi v lokalu. Svi, je. A znaš šta, ostanemo mi isto. Pa evo, Oliver i ja isto ostanemo do 4 ujutro. Pa si sviramo, po meni novi album, ja njemu, ja veli Oliva, kod zadnja dva x išlo, da ne veli jedan drugom pijamo. Ali to je tako, gledaj, to su sve momenti, niko nikog ne zove, ajde znaš, ili, to je sve tako, ja sam dosta na putu, pa onda dođem možda malo ujutro, onako na kavicu, 10, 11 i tako, ne hoću praviti. Torej, ali bi se srečali Rodolfija zjutraj v Mami Chiari, ali pa pozno po noči s prijatelji na klavirju, ko se zaklene po noči. Pa to je život, zato da je to nešto drugačije, vjerojatno bi ja to i zatvorio. Nego to fino funkcionira jednostavno. Ljudi su, vidim da se svi dobro osjećaju. Znaš, ništa ti ne vrijedi ime i prezime ako nije dobra kava i od tih stvari koje čine neku ugostiteljstvo. No, tudi da se ljudi dobro počutijo, ti je zelo pomembno, tudi ko greš v Dalmacijo, se veliko družite. Da, dobro si rekla, i to je dalmatinska zgrada i većinom su Dalmatinci dolaze u taj moj lokal i onda ti to ujutro, nas se desi puno maslinovog ulja, ovaj donio iz Brača, ovaj skorču, levo odavde, onda ovaj donio jednom pun stol mandarina iz Metkovića, dole Neretva stiga. Tako da, sve jednostavno, znaš, malo sicilijanski, ali dobro. Torej vse dobite, ne sicer hrane ni, ampak če boste dobrim dnevom, boste dobili in olivno olje, in mandarine. Sve, prijatelji mi donesu, znaš, ljudi koji to gledaju malo sa strane, ali, znaš, a ti si Radolfi moj, Frane, a ja, Frane, sidi, popika, aj me donio sam ti ulje, aj bravo, ostavi. I tako, je to stano. Ljubav je tvoja kao večer, u crnoj noći što se plavi. Ljubav je tvoja kao vino, koje kad pijem svud me ima. Ljubav je tvoja kao vino, ista je boja i gorčina.
Bomo malo kjali, kdaj bo stala restauracija, kot je bilo namišljeno na začetku, ali bo stala? Je bilo je zamišljeno, ali pošto moja mlađa čer Lea, ona kako se bavi zvijezdama i tako, sazviđem, tako je, numerologijom, a ja u to prilično vjerujem, zato što vjerujem u svemir, vjerujem u neke, ajmo reći, sile, energije i tako. Ona rekla, znaš šta tata, mi 19.11. moramo otvoriti, to ti nekako pobroje, ima pobroje. Onda sam rekao doma, znaš šta otvaramo, ne? Sad svi su ostali pa rekao Lea rekla da otvaramo i to će biti sretan dan, ne? Jer treba biti restoran kao jedan mali, kombinacija Istre i Dalmacije, ne? Ali nam je jedan stari majstor kasnio sa kuhinjom, hvala mu što je kasnio. I ja rekao, ajde, otvorit ćemo i eto, tako da smo lakše i ljepše i jednostavnije. Tako je čisto slučajno, torej je lokal ostal lokal in ne restauracija, ker je pač mlajša hči rekla, da mora tako od 19-11 po astrologiji, numerologiji in seveda Rodolfi je hvaležen. Onda je majstor završio kuhinju, 2 mjeseca ja sam platio, ali nosi natrag. Šta će mi sad, gotovo je. Svoja kuhinja nikoli, mislim, je bila napolno narejena, pa srečo ni bila. Lea je šla po tvojih stopinjah, je glasbenica, je blazno talentirana, lepa, dobra vokalistka, režiserka, tekstopistka, ni da ni. Joj, Lea, znaš, nešto posebno za mene. Pa dobro, znaš, teško mi o njoj pričat, zato jer znam neke stvari, znam šta nosi kao otac, znam šta nosi u sebi. Ona jednostavno tako hoće izraziti svoju generaciju, svoj način života. Drago mi da sam nešto unio u nju, to što sam je vodio po koncertima od Milana, Beča, ne znam, negdje druge ima ona, kao mlada imala jedan favorite band, Incubus, tako da puno je tu bilo bendova ovako, ali ona to nosi u sebi. Jednostavno, možda me pitaju da li ja njoj nešto sugeriram, ja njoj ništa ne sugeriram, jer niti imam pravo, niti to želim. Znači, jednostavno, ona to nosi u sebi, ona nosi glazbu, nosi tekst, ima taj band, ona hoće sa bandom raditi, neće ništa solo jer voli raditi bendovski. A druga stvar, sve to proizašlo još, to su sve njeni prijatelji od djetinjstva, što mi je fenomenalno, a ona je učiteljica bordanja, ima jako puno prijatelja u Ljubljani. I onda kad se išao u Ljubljanu, joj tata, ja bi išla bi s tobom u Ljubljanu, znaš, sve mi ono malo zatajala, rekao šta imaš neku ljubav možda? A nije, znaš, da. I onda, znaš, bordeli ti imaju svoju filozofiju, svoj neki tako svjetonazor, znači, onako nekako su mi, sviđa mi se svi ti momci, dosta su načitani, stvari su im jasne i tako. Lea ne samo da je glazbenica, je tudi borderka, zato obožuje Slovenijo, ker imamo super gore. Pri Judet, oziroma skupina se imenuje Judet in je res v vzponu, dobili so eno super nagrado. Davor je težko govoriti o svoji hčerki, pa lahko rečemo, da je pač talent je bil položen v postelju in da greš svojo špuro po domače povedano, ni v latino glasbi, ampak je v roku, v Željkubus. To je kombinacija roka novoga in metala. Ali više mi na rock, ona se tako osjeća i ona to uvijek voli i ima tu svoju filozofiju. I drago mi je da učestvuje u pjesmi sa tekstom, sa glazbom i kažem, ta pjesma od Judet Voli me, isto režirala je spot, ima neka kombinacija negativne energije, crno-bijela, do te pozitivne energije, ona je to sve sebi zamislila i ja izuzetno to poštujem i sretan sam da je ona sretna. Znaš, sad sam ove godine rekao, kad ćeš diplomirati? Kada će diplomirati? Čisto četovsko, ja znaju diplomirati. Kulturološki menadžment. Aha, torej, kulturološki menadžment je Lea diplomirala. To nam svima treba. Res je. Upam, da bomo Judet tudi malo videli v Sloveniji, drugače pa še eno zanimivo sodelovanje, ki ga moramo omeniti, se je zgodilo v Združeno glasbi, ki ima bolj umetniški prodih, zdaj če greva ven iz teh latino ritmov in dalmatinskih ritmov. To je ena pesem, ki se zgodi enkrat na toliko let, rečemo temu, sodelovanje z Tučelos oziroma z Stepanom Hauserjem. Bruno, mislim, malce povej o celem projektu. Mislim, to su sve famozni momci. To su ljudi od formata, što bi rekao, glazbenoga. Pa prvo Bruno kaže da upozna ljude, to je jedan etno glazbenik, ajmo reći, koji obožava svoju Istru.
koji prekrasno radi u tom okruženju, istarskom, melodijskom i načinu. I jednostavno, evo, ta pjesma koja se zove Ura, koja je vrlo interesantna, zato što je, interesantna je po tome zato što svima nama curi vrijeme. Znači, tako da ta Ura baš priča o tome, vrlo je onako lijepo napravljena, onako zanatski topla, ima dušu i sve. Tako da smo, on je htio da budem zajedno sa njim, sa Hauserom, tu je još bilo par vrhunskih glazbenika iz Makedonije, iz Austrije, čini mi se da je jedan Talijan je bio isto na saksofonu. Tako da jedna ekipa vrhunska, tako da mi komplimente to. I drago mi je da sam s njim napravio, jer mi se znamo 20 i nešto godina i puno smo i Malvazije popili, družili i zapjevali, sad smo imali u Puli 12. prikasan koncert. Tako da eto, mislim da to čini ovako, to druženje čini isto i neku priču, Ura. Bruno Krajcer, Stjepan Hauser i Davor Adolfi. Torej Bruno Krajcer, Stjepan Hauser, Davor Adolfi. Prava mediteranska. Projekt, ki je šel ven iz prijateljstva, mediteranski, podprt za res kvalitetni glasbeniki, sami profesionalci, Ura, tuče Ura, ti boš to bolje. Ura, brime nosi svoje brime, sam starim ja, tako brzo ovezim. To ćemo i na jednom koncertu. Možda nikad neće znati da sam tvoj i da si moja. Tvoj me pogled stalno prati, ti si plavo mojih boja. Možda nikad neće znati da nas prsten sudbe veže. Tvoj me pogled stalno prati, dok nam život plete mreže. Moja tajna ljubavi nitko neće saznati, da si moje jedino, da si moje skriveno. Res je, da sem nam to uče, Ura, odbije Ura. Ti imaš sigurno še veliko želja v prihajajoči karieri, poleg seveda koncertov, projektov, kakšne so tvoje želje? Pa ne znam, gledaj, uvijek imaš neki želja, ali kažem, naučio sam nekako u životu da se sve to ne poklopi, da jednostavno, kao što sam rekao, nekako te karte se slažu, se ne služe. Tako da, pa ne znam, sad, znaš šta, kako ti idu godine, onda i nemaš puno želja. Reći ti zašto, stavim to nekako da to bude spontano. Da to ide, ili će se desiti, ili se neće desiti. Ja bih sam htio pisati neke dobre stvari, još uvijek da mogu nešto prenesti ljudima, neko svoje iskustvo. Sad sam ovo skupio godina pa mogu reći ovoga, ne, živio sam nemirno na ovaj ili onaj način, pa ne, možda neko i nešto nauči, ajde. Znaš, hvala Bogu, umjetnost, da li je to glazba, kazalište, film ili slikarstvo, može nešto prenijeti. Tako da, gledaj, ja prepuštam ide to svojim tokom. Meni je važno da ja svaki svoj koncert prenesem ljudima nešto lijepo, da to bude neki doživljaj i da mi se ponovo vrate na koncerte. To je nešto posebno. Sve, rekla smo, da so bolj stvari, ki jih prenašaš naprej, tiste, ki so pomembne izkušnje, seveda, in da ne delaš več z leti tako plansko, planirano. Ne toliko željami, kot bolj, da se stvari zgodijo spontano. Znaš šta, sve planiram. Previše logistika, sve ovo, znaš, onda nekako ti obični momenti ljudi ili ne prepoznaju ili nemaju vremena prepoznati. Znaš, a desi se tako prekrasan moment, da li ti prijatelji, da li neko društvo, neke stvari i, znaš, ljudi misle a neke druge stvari, a nisu u tom momentu, nisu svjesni koliko je. Jer moguće da više nikad se takav moment ne doživi. Ne cenimo momente, prehitro živimo, bi rekli temu, pozabljamo, da je moment tisti, ki je pomemben, ki se ga spomnimo naprej, potem čez nekaj leta. Pa znaš, ja imam malo lakši broj okretaja, znaš, onda kad sam u Zagrebu i Ljubljani, ja vidim da je tu malo brži broj okretaja, sad ga ja ga moram već odmah ubrzati, znaš. Ali ne znam koliko ga mogu, na 2 dana ga mogu, ali 3. dan već moram košiti. Počasno za tega točno. Bodiva spontana za konec, z glasbo seveda.
ne vem, kaj bi ljudem spontano lahko dala. Spontano? Pa ima toga dosta, evo. Šta bi mogli spontano? Kaj je jedna ovako dalmatinska? Možda su i čuli, a možda i nisam. Čaj je pisma nego lik, čovjek lakše umire, ne veruča dušu trga. I u nekoj betuli čašom vina isprati svoju izgubljenu ljubav. Prijatelji, sa mnom sad staru pismu pivajte, nek mesite riči ovdje na te dane mladosti i na izgubljene snove. Ti je pisma moje dom, pisma ča mi srce para, živit će i skončat s njom, dalmatinska duša prava. Nek me vode u srce, stara klapa i gitara, plakat će bez suza s njom, dalmatinska duša prava. Čaj je pisma nego lijek. Najlepša hvala, Davor, še na veliko uresničenih skritih želja. Hvala i tebi puno zdravlja i sreće.